Pregovori sindikata sa socioekonomskim savetom, odnosno vladom Republike Srbije o minimalnoj ceni rada za 2019. godinu dobili su prošle nedelje epilog. Nažalost, poradnike, zahtevi sindikata nisu ispoštovani. Pregovarački tim je tražio povećanje od 15%, vlada Republike Srbije odobrila povećanje od 8,6%. Nemam komentara, stvarno naši zaktevi mislim da su bili opravdani i realni, mi smo samo tražili da se dosledno poštuju odluke najvišeg organa Saveza samostalnih sindikata Srbije, odnosno Kongresa, gde smo doneli odluku da minimalna zarada mora da prati minimalnu potrošačku korpu, s obzirom da i sam sastav i struktura minimalne potrošačke korpe ne odražava realne potrebe zaposleni. Kao što ste i rekli, mi smo uputili zaktev pregovaračkom timu i savjezu samostalnih sindikata Srbije da od tog parametra polazi i po tom parametru minimalna cena po radnom satu je trebala da bude 210 dinara. Svesni smo mi da je Republika Srbija trenutno u finansijskoj konsolidaciji i zbog toga smo u istom zaktevu predložili da donji prag bude 80% od minimalne potrošačke korpe, što je u aprilu iznosilo 168 dinara po radnom satu uz nominalno povećanje od 8,6%. Minimalna cena rada za period januar-decembra 2019. godine iznosti 155,3 dinara po satu. S druge strane, minimalna vrednost potrošačke korpe raste iz meseca u mesec. Stalno se govori da je minimalna potrošačka korpa 36.000, to je bilo još u martu mesecu. Sada je minimalna za maj, a mi smo sad u septembru. Za maj mesec je 36.993 dinara, znači blizu 37.000. Ova minimalna cena rada po satu 155,30 kada se pomnoži sa 174 prosečno za mesec dana iznosi nosi 27.022 dinara, zarez 20 para tačnije, i to pokriva 73% minimalne potrošačke korpe. Stručnjaci procenjuju da će do kraja godine minimalna potrošačka korpa dostići cifru 40.000 dinara. Sa minimalnom cenom rada koja je odobrena, moći će da se pokrije manje od 70% vrednosti potrošačke korpe da zlo bude veće, mnogi poslodavci ne isplaćuju zaposlenima čak ni zakonski minimalac, tako da brojnim radnicima širom Srbije, po svemu sudeći, predstoji grčevita borba za preživljavanje u 2019.